Ovo će biti vreme, velika. Stvarno misliš da će uspeti? Oni te vole takvu kakva jesi, zato moram da te napravim da ne budeš takva. Prepusti to meni. Baš da vidim zašto je tako slavna. Sklanjajte sa piste! Ona je bruka za sve što ima veze sa modom. Ja, fotofiniš, napravila sam užasnu grešku. Bravo! Kaže bravo! Bravo! Ko još može da kaže bravo za ovaj užas? Kakav stav! Kakav personality! Ona je izmislila potpuno novu vrstu modelinga! Ko uopšte to govori? To je ona, jednorog sa božanstvenim ogrtačem i frizurom. To je Poni koji zna nešto o modi. Pa, ako se tom fantastičnom Boni ovo sviđa, sviđa se i meni. Bravo! Bravo! Ovo je užasno, prosto užasno. Nekako sam postala još popularnija nego pre. Toliko sam nervozna da bih mogla nešto da šutnem. Kada Rarity ne bi toliko želela da bude model. Ali Rarity... Fluttershy, jesi li dobro? Ja sam super. Ja sam ultra poznati model. Zašto ne bih bila super? Zato što ti tamo na pisti. Svi su se okrenuli protiv tebe. Fluttershy, ovo je užasno. A ja sam htjela da tako bude. Stvarno? Naravno, zato što on... Sam ljubomorna. Htjela sam svu pažnju za sebe, a umjesto toga sve je bilo usmjereno ka tebi. Čak sam počela da se nadam da ćeš uraditi nešto glupo da bi se tvoja karijera završila. Ali onda, kada je to počelo da se dešava, pomislila sam kako mogu da želim da ne uspeš u nečemu što toliko voliš. Ali, Fluttershy, ne! Volim? Rarity, mrzim što sam model. Stvarno? Više od svega. Zašto ne nastavljaš to da radiš? Plašila sam se da ćeš se naljutiti ako prestanem, jer si želela da sijam po celoj Ekvistriji. Mislila sam da me nećeš smatrati prijateljicom ako ti kažem da sam ljubomorna. Nikada. Sve ovo vreme. Da smo samo jedna drugoj rekle istinu. Obećavam da više nikad neću tajiti svoje osjećanja. I ja. Dajem časnu reč da neću nikome reći i pišću i sveći. Bila si sjajna, sjajna. Već sam ti zakazala 6 novih snimanja i to samo za sutra. Žao mi je, fotofiniš, ali mislim da neću stići ni na jedan. Šta? Odnosno... Šta se upravo desilo? Spike se zaljubio u Rarity. A tako ti je dobro išlo. Ovo je divan način da se provede popodne. Zar ne? Draga princezo Celestija, biti dobar prijatelj znači umeti da čuvaš tajnu. Ali nikada ne treba da se plašiš da podeliš svoje osjećanja sa prijateljem. Jesi li zapisao, Spike? Ne, nisam. I dalje ne mogu da verujem da si nekome rekla za moje tajno osjećanje prema Rarity. Upravo si. Pogrešila sam i izvinjavam se. Prihvatam izvinjenje. Hoćeš sada da odneseš pismo princezi Celestiji? Vrlo rado. Ali trenutno sam zauzet.